U toku je Mićina igra istine, a naredno pitanje Lepi Miće je postavio Nenadu Macanoviću Bebici. Odnos tvoj sa decom iskreno. Da li kao otac ispunjavaš sve obaveze prema svojoj deci? Pitao ga je Mića, da i roditeljske i zakonske. Sve što je potrebno, uvek imaju, a to što manje vremena provodimo, to je opravdano. Miljana me je pitala jednom prilikom da li ima razlike između Željka i moje dece, rekao sam da nema, rekao je Nenad. Koja je definicija karakterne osobine tvoje majke za Miljanu? Postavio je naredno pitanje Lepi Mića. Ona je jednom uporedila Miljanu sa devojkama iz realitija. Rekao sam joj da ne može tako da priča o njom. Nije dobar sigurno, čim je uporedila sa devojkama ovde, rekao je Nenad. Sledeće pitanje postavio je Miljani Kulić. Koliko te je puta Zola prevario u vašoj vezi, pitao je Mića. Ne znam i ne interesuje me, rekla je Miljana. Nijednom u životu, rekao je Zola. Sledeće pitanje postavio je Mini Vrbaški. Da li lažeš kada ustaneš i kažeš da ti nije lako kad je Mensur u pitanju, pitao je Mića. Ne, nije tako. Prvi put kad sam ušla bilo mi je smešno, a za novu godinu mi nije bilo prijetno. Drugi, treći dan kad je počelo da se odvija, ne kažem da mi se vraćaju emocije, ali prosto kad vidiš nekoga da radi i govori iste stvari, bude ti neprijatno, rekla je Mina. Sledeće pitanje postavio je Miljani. Koje su ti najbliže srcu? Pitao je Mića, Ivan Marinković, Nenad, Marko Miljković, rekla je Miljana.